Hvala vam što ste svih ovih 20 godina sa nama. Moja ideja je danas da, nakon profesora Kadelburga, koga ću pozvati za neki minut da nam kaže nekoliko reči o tome kako smo uspeli sve ovo da ostvarimo, i posle toga profesora Vladimira Dragovića, želim da vam kažem da svako od vas ko želi s nama da podeli neku anegdotu, neko sećanje, nešto, znači da nam ispriča što je njemu važno, a vezano je za osnovnu školu, da svako od vas može da izađe ovde i da to ispriča s nama, to je ideja današnje zabave. Želim vam da danas podelite ono što radite trenutno u ovom trenutku, da budete srećni i nasmijeni i da uživate. Tako da nema formalnog programa, ovo nije formalna zabava, ovo je druženje svih nas koji smo stvorili sve ovo 20 godina. Hvala vam svima, ponosna sam na sve vas, pozivam profesora Kadelburga. Evo, ja sam ovde, verovatno među najstarijima, možda i najstariji, pa je red da pričam o istoriji. Dakle, tema je kako je sve to počelo. Poenta ove priče će biti da su najviše, na neki način, doprineli realizaciji ove naše ideje oni koji su bili njeni najveći protivnici. A sad ću ispričati kako. Dakle, sama ideja o uvođenju odeljenja osnovne škole u Mozačku gimnaziju je mnogo starija, naravno, ali puno se mislilo o tome, ali nekako nisu se sklopile kockice, nije bilo prilike da se to zaista i realizuje dosta dugo. Onda je negde, da mu tačno kažem, krajem 2001. ili početku 2002. godine, Ministarstvo prosvete tadašnje krenulo u jednu malo žešću reformu sistema obrazovanja kod nas. Reformi uvek ima i uvek će ih biti, ali ovo je bilo onako malo zamišljena ozbiljnije. Ne treba mnogo imena pominjati, ali ipak ću reći, znači ministar je bio Gaša Knežević, ali on se nije preterano mešao u taj posao, sve je vodila njegova zamenica, dakle državni sekretar ili sekretarka, kako se sad kaže, Tinde Kovač-Serović. I ona je oformila jednu komisiju od nekih 15-ak članova koji su svi bili, ali svi do jednog, ili psiholozi ili pedagozi. Dakle, ta komisija za reformu školstva nije imala ni jednog jedinog stručnjaka za bilo koji nastavni predmet u školi. I oni su smislili jednu ovakvu stvar, da umesto tri bloka po četiri razreda, dakle, mlađi razredi osnovne, stari razredi osnovne i srednja škola, kod nas postoje četiri bloka po tri. E sad, to komutativni zakon baš ne važi, jer to četiri puta po tri bi značilo da, između ostalog, onaj treći blok, a to znači sedmi, osmi, deveti razred, se realizuje u tadašnjim i sadašnjim osnovnim školama. Što bi bio na neki način delimičan povratak na ono ukinuto, a vrlo mnogo kritikovano, usmereno obrazovanje, jer bi, znači, do devetog razreda, zaključno, znači, do nekih 16. godina, deca svi zajedno sedela u istim klupama, i budući akademici i budući fizički radnici. Sem toga, to bi napravilo veliki problem samim školama, jer bi, znači, srednja škola bila skraćena za godinu dana, dakle, četvrtina profesora bi morala da se preseli u neku osnovnu školu, i tako dalje, i tako dalje. U svemu, ideja je bila jako loša, ali, nažalost, oni su je vrlo ozbiljno gurali, i to na jedan vrlo lukav način pravili su neku kobajagi javnu raspravu. Ali to je izgledalo tako što su članovi komisije se šetali po Srbiji i razgovarali sa sebi, sa svojim istomišljenicima. I dolazili nazad sa izveštajem da to sve, naravno, odlično i da to treba tako da bude. Nije se mnogo pričalo o tome u široj javnosti, do jednog sastanka završnog te javne rasprave koja je održana u Sava centru, gde je neki 400-500 ljudi došlo, opet sa istim takvim mišljenjem, i preostalo je samo još da vlada donese odluku, pošalje valjda skupštini na zakon na razmatranje, i to bi bilo realizovano. U tom momentu smo mi ovde saznali da se tako nešto sprema, i razmišljali smo kako možemo da reagujemo u toj situaciji, šta da uradimo, kako da iskoristimo na neki način to u
pozitivnom smislu. I došli smo na ideju, profesor Ljuba Protić je bio direktor gimnazije, i još nas nekoliko, da bi bilo dobro, makar da probamo, mada nismo baš mnogo verovali da ćemo uspeti u tom momentu, moram priznam, da tražimo da ta tri razreda, dakle sedmi, osmi, deveti u toj koncepciji, budu realizovana u okviru matematičke gimnazije. Da postoji mogućnost za tako nešto makar. I u formalizmenu komisiju, meni je jako žao što nisam sačuvao spisak, ne znam koliko ima tačan spisak svih članova komisije, osim profesora Protića i mene, tu je bio svakako profesor Mičić, bez njega ništa nismo mogli, profesor Srđan Rogljanović, i ono što je dosta važno, nekoliko predstavnika, tu nam je Društvo matematičara pomoglo, nekoliko predstavnika van Beograda, jer smo želili da pokažemo da to ima podršku šire javnosti, da nije samo ova škola zainteresovana tako nešto, nego da mogu eventualno neke druge da budu uključene kasnije. I mi smo napravili jednu, to je trajalo, naravno dok smo napravili jedan elaborat, tako da ga nazovem, spisak, plan i program tih ta tri razreda, obrazloženje i sve ostalo što sleduje. A paralelno s tim je šira javnost, među kojima su matematičari opet bili među najglasnijima, vodilo akciju protiv cijele ideje. 4x3. I nekako, istovremeno kad smo mi završili taj naš elaborat, došla je odluka ministarstva da se odustane od ideje 4x3. Videli su da su otpori dovoljno veliki, da to neće proći. Mi smo onda vrlo jednostavno reagovali, samo smo iz tog našeg elaborata izbrisali reč deveti razred, gimnazija ostaje kakva jeste, to nije problem, preveli smo sve u zahtev da bude sedmi i osmi razred u okviru matematičke gimnazije, onda nam je sugerisano da bi bilo dobro da se to zove ogled, pa se to tražilo da se napravi ogled i tako to je na kraju i realizovano. Onda su ukrenule razne komisije, oni su, dakle, sve su činili da nam spreče u tome, koje ikad imao veze sa prosvetnom birokratijom, zna kako to može da izgleda. Kako mi ubedimo jednu grupu ljudi da je to dobra ideja, dođe neka druga, pošaljem neku treću i tako dalje. Profesor Protić, direktor, je to zaista majstralno vodio, sve je uspevao nekako da prevaziđe. Pričam samo jedan detalj koga se možda neki sećaju ovde, koji su tada radili. Bio zakazan jedan sastanak nastavničkog veća gimnazije, na koju je bila pozvana dotična državna sekretarka. Ona je prvo zakasnila 40 minuta, recimo, onda je došla i vrlo arogantno rekla, ja imam 15 minuta da kažem i moram da idem. Ništa, Ljuba Protić je otvorio sastanak, nas nekoliko je reklo par reči, naravno afirmativno, u vezi cele ideje. Onda je ona uzela reč, jedno 5 minuta govorila sve najgore i sve protiv. Ljubav je mirno saslušao i pošto je kao direktor imao pravo da zaključi sastanak, je tako, rekao da zaključim, nastavničko veće jednoglasno podržalo ideju uvođenja razreda osnovne škole u matematičku gimnaziju. Ona je samo ustala i izašla. Ali kako tako, nekako smo ipak uspeli. Nisam siguran baš tačno, to se pričalo da je jedan od poslednjih akata koji je ministar Knežević potpisao pre svog razrešenja, promenila se vlada umeđu vremenu, bio upravo to, odobravanje ogleda u matematičkoj gimnaziji, počeo od te 2004. godine, kad je to konačno realizovano. Kako je dalje bilo, neka pričaju drugi, tu znaju da i dalje nije bilo baš tako lako, ali uspeli smo, to je važno. Hvala. Dobar dan svima. Jako mi je drago da sam danas ovde sa vama, jako mi je drago da mi svi osvrćemo se unazad i vidimo ovih 20 godina koji su prohujali i srećni smo i prezadovoljni što se taj jedan tako neizvestan poduhvat koji smo pokušali da izvedemo pre 20 i nešto godina realizovao i što je doveo do ovih rezultata koje mi svi danas vidimo. Ja ću vam reći nešto iz svoje vizure, a profesor Kadelburg je dao odličan uvod.
Tako da, hvala profesore Kazenburgu za ovaj odličan uvod. Ja ću nastaviti od nekle gde je on otprilike ocrtao, znači tu situaciju u kojoj, to je recimo bila neka 2003. godina, profesor Ljubo Protić me je pozvao da mu se pridružim u vođenju gimnazije i tada kao pomoćnik direktora da se angažujem u gimnaziji i kao zadatak koji mi je dao je da u njegovo ime i u ime gimnazije vodim te poslednje razgovore sa ministarstvom o odobravanju ovoga projekta. Naime, profesor Protić, kao što je profesor Kalburg rekao, je bio veoma glasan protivnik i veoma argumentovan protivnik većine tih reformi koje je ministarstvo sprovodilo i onda je profesor Protić smatrao da u tim poslednjim pregovorima je možda bolje da ta njihov lični, da kažem, neka vrsta nesporazuma ne bude kočnica za odobravanje ovog ogleda. Ja se jako dobro sećam jednog sastanka sa predstavnicima ministarstva. Naime, ministar pomenuti Gaša Knežević je imenovao verovatno još jednu komisiju koja je trebala da ispita validnost ovog ogleda. A rekao bih, pre nego što dođem do tog sastanka, da u stvari najjači moj utisak, sećajući se tih 20 nešto godina unazad, je da je u stvari matematička gimnazija bila jedan sjajan i snažan tim i sistem koji imao naravno i sjajne pojedince i u mom sećanju naravno profesor Ljuba Protić i profesor Zoran Kadelburg su igrali veoma važnu ulogu. E sad, dakle, situacija je bila da je ministarstvo bilo veoma reformski orijentisano, ali ta reforma je išla više kao ka školi igrici nego ka nekom ozbiljnom učenju matematike, a mudri ljudi u matematičkoj gimnaziji su uspeli da ovaj ogled upakuju formalno u okvire zahteva ministarstva, tako da je formalno ogled ispunjavao sve što je ministarstvo želelo, ali suštinski bio suštinski protiv od onoga što ministarstvo želi. I naravno i mi ovde i oni u ministarstvu smo toga bili potpuno svesni. I sad, ja se vraćam na taj sastanak koga se ja sećam. Sećam ga se po tome što ja ne znam u životu da me ikad toliko glava bolela kao što je bilo na tom sastanku. Dakle, mi smo tražili da se otvore dva odeljenja po 25 učenika, a ti visoki predstavnici, ta komisija Ministarstva prosvete koja je sastojala od naših vrhunskih psihologa i pedagoga, oni su došli na taj sastanak i bili su jako skeptični, to se svakako videlo. Da li su bili spremni za razgovor ili nije, to nije bilo jasno, ali se videlo da su oni bili jako skeptični. I, dakle, oni su nama rekli, kao oni su čitali knjige o darovitoj deci, i tamo piše da ima 0,2% darovite dece. Ja shvatim u stvari, tokom tog dugačkog i mukotrpnog razgovora, da njih muči pitanje da li je 50-oro više ili manje od 0,2% od populacije. I pitam ja onda njih, pa dobro, a kolika je populacija jedne generacije dece u Srbiji, oni ne znaju odgovor na to pitanje. Koliko ima osnovnih škola, oni ne znaju odgovor na to pitanje. Koliko ima srednjih škola, oni ne znaju odgovor na to pitanje. Ali mi moramo da uspostavimo kontakt, moramo nekako da... I nekako mi njima objasnimo da je ipak 0,2% od cele populacije u Srbiji ipak mnogo više od 50, ali oni su i dalje bili skeptični. I stalno je bilo to, dakle, izmeštate, vi ćete da izmeštate decu iz njihovog prirodnog okruženja i tako dalje. I negde u drugom satu, setim se ja i kažem ja njima, pa dobro, da li vi znate da mi subotom i nedeljom državamo pripremnu nastavu za osnovnu školu, za sve razrede osnovne škole i za predškolski uzrast. I tu jedna, ja sećam u tih koleginici, imena se ne sećam, kaže, e pa dobro, onda ako vi imate to iskustvo, onda kao u redu i nekako su oni to dali pozitivno mišljenje i ovo je tačno što je profesor Kadelburg rekao i treba odati dužno priznanje pokojnom ministru Gaši Kneževiću. Poslednjeg dana na funkciji ministra, on je potpisao saglasnost i odobrio ovaj ogled. Ono što je jako važno da se istakne je da, i u stvari to bila trka sa vremenom, zato što su tada bili izbori, dakle jedna vlast, da kažem vlast koju je oličavao ministar Gaša Knežević, je bila zamenjena na tim izborima vlašću koju je oličavala sledeći ministar Ljilja Čolić, koji su, dakle, potpuno suprotne koncepcije razvoja, da kažem, obrazovnog sistema. I dok je ovaj naš ogled po formi bio u potpunosti u skladu sa zahtevima ministarstva Gaša Kneževića, on je po formi bio potpuno suštinski suprotan od onoga što je novo ministarstvo htelo,
on je suštinski bio suprotan od onog što je prethodno ministarstvo htelo, a suštinski je podudaran sa onim što je novo ministarstvo htelo. Tako da je bilo jako važno da staro ministarstvo da odobrenje, jer je to formalni čin, novo ministarstvo, iako podržava, ne bi moglo da da, da kažem, to odobrenje, jer je tako ta bila zavrzlama i protivrečnost tog trenutka. Izborom nove vlasti, profesor Ljubo Protić, koji je bio dotle direktor matematičke gimnazije, postao pomoćnik ministra prosvete, a kako se mesto direktora matematičke gimnazije upraznilo, sticam okolnosti, eto ja sam postao direktor, kome je onda pripala čast i zadovoljstvo. Dakle, ovo je bila faza o kojoj profesor Kalibor govorio, pripreme i prijave. Ja sam vam malo govorio o ovoj fazi dobijanja dozvole i sada su došle još sledeće dve faze, a to je priprema za realizaciju i sama realizacija tog ogleda. Ja moram da kažem, kad govorim o sistemu matematičke gimnazije i timu matematičke gimnazije, da je bilo jako mnogo ljudi na mnogo mesta u matematičkoj gimnaziji i van nje, koji su zdušno podržavali matematičku gimnaziju i ovu konkretnu ideju. I meni je neobično zadovoljstvo da danas mogu ovde zajedno sa vama da pozdravim koleginicu Zoricu Blagojević, koja je bila načelnik odeljenja gimnazije, znači najviši funkcioner, najviši službenik ministarstva prosvete, koji nije bio funkcioner, koji se ne menja. Znači, može da bude ministar Gaša Knežević, može da bude ministar Ilija Čolić, ali Zorica Blagojević je bila onaj, da kažemo, vrhunski ekspert. I Zorica Blagojević i tim oko nje su, nezavisno, dakle, od ovih političkih orijentacija ministara, bili uvek zdušno za podršku matematičkoj gimnaziji i za podršku ovom ogledu. I tada je, dakle, ministar novi, Ilija Čolić, imenovala komisiju za implementaciju i praćenje ogleda i tu komisiju smo zajedno vodili koleginica Zorica Blagojević kao koordinator u ime ministarstva i ja u ime matematičke gimnazije. I bacili smo se onda na posao da realizujemo taj projekat što je bolje moguće. Da ga realizujemo što je bolje moguće, jer mi uvek hoćemo da sve uradimo što je bolje moguće, a i zbog te skepse koja je zaista postojala. Dakle, ja sam govorio da je to matematička gimnazija pre svega tim i sada ću još dodati neke ljude, dakle, pomenuti neke ljude u tom timu koji su bili jako važni. Ovde je prisutna koleginica Vera Jocković, koja je svojim tim dualnim iskustvom profesora i u osnovnoj školi i u matematičkoj gimnaziji bila praktično stub oslonac pomažući da formiramo tim nastavnika koji će držati nastavu u tom sedmom razredu u matematičkoj gimnaziji. I kako profesor Kadelburg reče, nema spisak članova neke tamo komisije. Ja, nažalost, nekih spiskova nemam, ali neke spiskove imam. I znate kako se kaže, i od najbolje memorije najgore beleške su bolje. I evo ja to sad stvarno vidim, ja sam ovde imam te neke beleške. Ja nekim entuzijazmom, kojim je i matematička gimnazija i javnost koja je bila tome naklonjena, pomogla nam oko implementacije, dakle, ovog ogleda. Formirali smo ekipu, dakle, prvog odeljenskog veća sedmog razreda matematičke gimnazije. I moram da kažem da, recimo, na mestu, znate, ono, fudbalski tim i sad ko će igrati na mestu ove leve polutke, na mestu profesora fizike, naša najistaknutija profesorka fizike u istoriji matematičke gimnazije, Nataša Čoluković, je prihvatila da bude prvi profesor fizike i da predaje u osnovnoj školi, dajući primer svim nastavnicima i profesorima u matematičkoj gimnaziji da predavanje u osnovnoj školi nije neki nižerazredni posao, već posao od najvećeg interesa za ovu školu. Imao sam zadovoljstvo da na mestu, da kažem, levog i desnog krila, dakle, nastavnike algebre i geometrije, da spoj mladosti i iskustva, koleginica Mira Perovanović i koleginica Vera Jocković. Naravno, najvažniji članovi tima u nekom smislu su razredne starešine i razredne starešine su bile Jelena Novović, koja je ovde prisutna, i Gordana Zarić, dakle, profesor srpskog i profesor engleskog jezika. U pomoću, dakle, zahvaljujući koleginici Jocković, u timu su se našli Snežana Knežević, profesor istorije, Aleksandra Vučen, profesor geografije, Nadija Udovičić je naš profesor, Nataša Čoluković je naš profesor,
Dakle, Mirjana Perovanović i Vera Jocković sam već rekao, Branka Dubrković je naš profesor, Branka Vlaški je naš profesor, Maja Vasić, ovde prisutna, dakle, profesor likovnog, ona je došla u ovaj tim. I tu je bio još Dragan Ašković, jedna vrlo interesantna ličnost, profesor muzičkog, koji je došao na preporuku profesora Ljube Protića. Ja ovde imam i zabeležena mišljenja ljudi iz tog perioda i ja sam sada obradovan time što sam sreo profesorku Maju Vasić ovde pred ulazak, sam pročitao koleginici Vasić sledeću izjavu. U ovaj projekat sam uključena od septembra 2004. kao nastavnik za predmet likovna kultura, to sam preskočio, to je nisam pročitao. Tokom prve godine rada imala sam prilike da upoznam učenike sedmog razreda kroz njihove likovne radove, rad na času i kroz dva nastavne aktivnosti koje smo sprovodili. Moj opšti utisak ovoj deci je da su njihove intelektualne sposobnosti daleko iznad proseka, radoznalost, metodičnost, lakoća primanja i povezivanja znanja, dobro pamćenje, odgovorno ponašanje se takođe mogu istaći kao zajedničke njihove karakteristike. Učenici su u toku rada na času koncentrisani, a ujedno i spontani i postavljaju pitanja, tako da je atmosfera kreativna i radna. I koleginica kaže, ja sam preskočio sam ovaj deo likovnom, ona kaže, pa ja bih ovo sad potpisala, pa kažem, pa to je i jeste, draga koleginice, vaša izjava. Imamo ovde izjavu i drugih profesora, recimo, čekajte samo da se snađem, kaže, rad sa učenicima sedmog razreda u matematičkoj gimnaziji za mene je bilo posebno iskustvo, izuzetno na svaki mogući način. Njihova želja za novim znanjima, zrelost u rasađivanju, povezivanje činjenica i pre svega ljubav prema matematici su najjači pokretači koji meni kao predavaču daju inspiraciju da naš zajednički rad bude što kvalitetniji i bolji. Svaki od mojih učenika je izuzetna jedinka, posebna po svojim osobinama, ali zajedno činimo tim koji je objedinilo njeno veličanstvo matematika i koji sjajno funkcioniše. Zadovoljstvo je ući u učionicu i raditi sa njima. Njihovi osmesi su najveća nagrada. To je izjava koleginice Mire Perovanović. Imam i ostale, tako da. Šta da vam kažem? Ovo je 20 godina, da vam poželim svima da je, dakle, u radosti i sreći i sledećih 20 i 100 godina i da se okupimo u nekom obliku i proslavimo i 50 godina osnovne škole u matematičkoj gimnaziji, pa i više. Hvala vam svima i vidimo se. Ja ću iskoristiti, Vera se javila, ja ću iskoristiti sada, da kažem, ovu, nazvat ćemo trenutno da je ovo scena i ja ću se zahvaliti Veri. Vera mi je puno pomogla u prvoj godini posebno da nekako te nedoumice koje sam imala lakše rešim uz nju. Meni je sedmi razred, dragi učenici, doneo Veru kao večitog prijatelja. Ona i ja smo prošle razne stvari dok smo bili predavači zajedno i razne izazove. Tako da, Vera, hvala. Hvala za svih 20 godina. Tako da, bilo je sjajno. Nema na čemu drugi put. Lepo. Ja sam se javila nespremna, molim vas. Dakle, ali u septembru je bilo 53 godine od kako sam počela da radim kao profesor matematike. Pa pošto radim još uvek pomalo, znači, staž teče. Ja se izvinjavam što to neće biti pripremljeno, ali nadam se da neću odužiti preterano. Signalizirajte ako to uradim. Ja ću o ogledu reći nešto sa druge strane. Ja nisam učestvovala u tim razgovorima sa ministarstvom, ali ću se uvek sećati rečenice jedne gospođe iz ministarstva koja je rekla da ima veliku skepsu prema tome što ćemo decu izmeštati iz njihovih staništa. Meni je to ostalo, tu sam stavila tačku. Deca nisu ptice. To je moj prvi zaključak bio i bilo mi je jasno da ljudi iz ministarstva ne vole matematiku.
a u ostalom, ne voleti matematiku spada u folklor u našoj državi. Za ostale mesta. Prema tome, znači, samo da osvetlimo taj deo, a drugo da kažem, za sve ovo vreme mislim da je to najbolja generacija učenika kojima sam predavala. Predavala sam u Zemunskoj gimnaziji, u Vladislavu Ribnikaru i u Matematičkoj gimnaziji. I za Matematičku gimnaziju sam sigurna da u ovom milenijumu je najbolja generacija, za dalje stvarno ne znam. Izuzetna generacija učenika, ali još nešto da istaknem, izuzetna generacija roditelja. Tako povezanih u pozitivnom smislu, takvih saradnika, ne znam da li je bilo i da li će biti. To je zaista bio jedan tim. Vredilo bi o tome možda napisati da sadašnji neki roditelji generalno znaju šta znači saradnja sa školom na korist svoje dece. Prosto bilo je uživanje, mi smo bili, što se tiče, ja govorim o geometriji, znala sam ja šta može, šta ne može, ali kad sam ušla u učionicu, moji apetiti su rasli, kako sam se suočila sa mogućnostima dece. Istovremeno, skoro sličan deo gradiva sam predavala i u drugom gimnaziji. I u jednom momentu osnovci su bolje radili nego gimnazijalci. Ja se sećam epizoda nekih lepih epizoda, dakle, bi prijemni za sedmi razred, jedne subote. Sledeće subote mi poslom dolazimo u školu, jedan učenik koji nije bio iz Beograda, sedi na ogradi tu škole, ja pitam šta ćeš sad ovde? Pa kaže, septembar je daleko, ne mogu da iščekam, došao sam da gledam zgradu. To je bila takva ljubav prema matematici, to je bila takva ljubav prema školi. Zaista, đaci su imali tu veliku ljubav prema školi, nisu imali otpor. I mi smo radili više nego što bi bilo uobičajeno, prosto smo bili motivisani. Znate, motivisani ste kad vam đaci ne traže rešenja, ne žele odmah da čuju rešenje zadatka. Nego ne, to ćemo sami pa ćemo da vidimo. Pa onda rastezanje rešavanja jednog zadatka traje. Znate, malo date neku informaciju, prva pomoć, pa onda idemo dalje. To je bila prava matematika. Sve u svemu, možda to u sećanju sve postaje još lepše, ali čini mi se da ne grešim. Ministarstvo između ostalog tražilo da se upoređuju rezultati zarad toga da ne budu oštećeni učenici u gimnaziji, sedmaci, da se paralelno testiraju učenici, dakle dva odeljenja iz matematičke gimnazije i dva odeljenja iz škole Vladislav Ribnikar, koja je bila vrlo jaka škola. Oni su odredili svoja dva odeljenja, mi smo imali dva i paralelno su testirani iz prirodnih nauka, ali i iz društvenih. Svi ti testovi su na neki način prolazili meni kroz ruke. Najzanimljivije mi je bilo što kad su radili test iz istorije, ja sam bila dežurna ovde u školi. A došla je informacija iz ministarstva kako je nemoguće da su oni tako dobro uradili istoriju, mora biti da pažnja dežurnog nije bila na nivou ili im je dežurni pomagao. Znate, ko mene poznaje, zna koliko je to glupost, jer ja baš sa istorijom ne stojim najbolje, niti sam ikad stajala, tako da što više možda imam i neku vrstu otpora. I onda sam se smejala i rekla, a pa dobro, ovi su ljudi stvarno neozbiljni. Ali dobro, zaista je u svim aspektima učenici sedmog razreda ovde su bili bolji nego učenici iz Ribnikara. To je tako, išli smo na takmičenje, išli smo zajednički, išli smo, to je bio sedmi razred, išli smo tamo kod Niša u Divljanu, zaista divljina, znate. Svi ostali profesori iz Srbije vode po jednog, dva učenika, a ja vodim 16.
16, pri čemu je bilo vrlo lepo, ne samo što su bili uspešni, nego je i taj boravak naš bio zaista lep. Nije tu bilo nikakvih problema. Po svemu, to je jedna generacija učenika koji su bili nestandardni. Eto, tako zdesilo se i lepo je što se zdesilo. Ja bih volila da se u gimnaziji pojavi opet neka takva generacija. To ne znači da ostale generacije treba da misle da su ne znam šta loše, ne, nego su ovi bili izuzetno dobri. Jer već u sledećoj generaciji smo morali svoje planove malo da korigujemo, pa smo posle par godina skoro da smo ih prepolovili, bar što se tiče geometrije. Tako da ja sad više ne dužim, u svakom slučaju lepo je da je prošlo 20 godina, da ne zaboravim. Radila sam nešto što možda nije po propisu, a to je da bih dobila bolji utisak kako se deca osjećaju u gimnaziji. Ja sam bila slobodna da od koleginice Jelene, koja je predavala srpski, uzme malo sveske sa pismenim zadacima iz srpskog. Prva tema je bila nova škola i tako dalje. Interesovalo me nas u stvari šta se tu događa. Ni u jednom zadatku, ako me pamćenje ne vara, nije pisalo super, jao što je matematika, jao što je fizika ili nešto. Ne. Pisalo je jao što je lepo, pa svi su normalni. Pa svi, smem da pitam, nije sramota da znam, nije sramota da me interesuje. A onda i konstatacija, ima i partizanovaca i zvezdaša. Tu će biti nešto napeta situacija. Uglavnom, dakle, izmeštanje dece iz staništa nije bilo ni malo loše, naprotiv, bilo im je lakše u tom smislu što su bili sa sebi sličnima po interesovanju, po vaspitanju, kako god hoćete, po svim aspektima. Ja pretpostavljam, nadam se da je bilo lepo biti đak, kao što je nama bilo lepo biti profesor u tim prvim, bar prvim ili svim oglednim odeljenjima. Ja toliko. Hvala na pažnji. Može, ja ću samo reći još par reći i onda bi to bilo to. Ja sam inače ovu školsku godinu, zahvaljujući Nikoli, zahvaljujem se, počela sa našim sedmacima. Znači, moj prvi radni dan je počeo sa učenicima sedmog razreda, družila sam se sa njima, postavila sam im važno pitanje zašto su upisali ovu školu, dobila sam vrlo neočekivane odgovore koje vam neću sada reći. Verovatno su se u 20 godina razni odgovori smenjivali. Ja sam inače donela odluku da ću svakog sledećeg septembra, dok sam direktor matematičke gimnazije u Beogradu, se družiti sa našim sedmacima, da mi odgovore na važno pitanje zašto su upisali ovu školu. Dragi učenici, prvo, hvala vam što ste došli. Želim vam da uvek budete deo naše porodice, da nam se pridružite kad završite fakultete na razne načine, da nikad ne zaboravite da je ovo vaša škola i vaša porodica i da smo ponosni što ste bili deo ove zajednice. Žela sam s vama da podelim, možda neki ne znaju koji su ovde, važnu stvar smo uradili da sada u našem kolektivu imamo 4 nastavnika koji su završili osnovnu školu u matematičkoj gimnaziji. Ja ću ih navesti redom. Luka Milićević iz prve generacije predaje matematičku grupu predmeta, konkretno sada analizu sa algebrom. On radi inače na Matematičkom institutu, izuzetan je mladi naučnik. On je dobitnik nagrade, najprestižnije koje se dodeljuje u Srbiji za mladog matematičara. Na posljednjem kongresu matematičara u junu 2024. godine dobio je prestižnu nagradu da je najbolji matematičar Srbije do 40 godina. Od njegovog povratka iz Kembridža do danas on predaje u mentorskom odeljenju. Zatim, deo ovog kolektiva je Teodor von Burg, najbolji takmičar Srbije iz matematike svih vremena i naš bivši učenik od sedmog razreda, on radi puno radno vreme. Tu je Nikola Mitrinović, isto naš bivši učenik koji je išao u matematičku gimnaziju od sedmog razreda i on radi puno radno vreme u matematičkoj gimnaziji i sada je razredni starešina u sedmom razredu, što isto
izuzetno lepo kada to vidite. Ja sam tada predavala i prosto svaki put kada sretnem, sve mi te slike se nekako vrate u glavi. Takođe i Olga Mitrinović, koja je između ostalog Nikolina sestra, isto je završila matematičku gimnaziju od 7. razreda i ona je deo ovog kolektiva i predaje informatičku grupu predmeta. Počela je od ove godine da radi puno radno vreme. Ponosna sam što moje kolege koje predaju stručne predmete su ovih 20 godina, da im je taj rad u osnovnoj školi bio motivacija da pišu udžbenike, da pišu zbirke za prijemni. Sem profesora Ognjanovića, koji je bio pionir u tome pre 20 godina, onda svi ostali profesori, jako je lepo što vas je taj posao motivisao da pišete i udžbenike i da deci pomognete. I za kraj mislim da je lepo, mada su više puta spomenuti, ali ja ću ih spomenuti sada ponovo. Ne zaboravimo da uvek u slavlju treba da, da spomenemo one koji više nisu sa nama, bili su važan deo svega ovoga što smo radili 20 godina. Profesor dr. Ljubomir Protić, koji je bio direktor matematičke gimnazije u Beogradu, profesor dr. Mićić, koji nas je napustio ovog leta, profesorka Nataša Čaluković i treba spomenuti Arifa Zolića, našeg dugogodišnjeg profesora, koji je s profesorom Ognjanovićem bio pisac prve zbirke za upis u 7. razred. Hvala vam svima što ste došli, uživajte sada u druženju i želim vam da se uvek srećemo i da slavimo naše uspehe, naših osnovaca i neke nove jubileje. Hvala vam svima. Da li postoji neki učenik ili generacija koja je na vas postavio neki poseban utisak i zašto? Moram reći da je prva generacija, kao i obično, posebna za svakog nastavnika kad počinje u nekoj novoj školi ili nešto novo. Tako da bi, eto, rekla možda prva generacija da mi je bila baš posebno draga, jer je bilo izazov, jer je sve bilo novo. Da li postoji neka razlika između učenika koji su bili tu 7. i 8. razred i oni koji nisu kada upišu prvu godinu? Ja sam predavala likovno samo u 7. i 8. razredu, tako da za tu razliku baš nisam sigurna da je odredim. Tako da moguće da se samo sazri toku tog odrastanja, pa onda postaneš malo još ozbiljnije, ali u suštini ne bi trebalo da bude nekih razlika. Postoji li neka interna šala između vas i učenika na koje se i dan danas smete? Pa postoji dosta momenata koji su bili jako interesantni. Sećam se, jednom sam vodila oba razreda i 7. i 8. u muzej i na povratku iz grada su me nagovorili da svratim u igraonicu koja se zvala Forum ovde blizu, da mi oni u stvari pokaže čime se bave u slobodno vreme, i to je bilo jako uzbudljivo i simpatično. Pa, i dosta drugih događaja. Zaista 9 godina sam predavala u ovom 7. i 8. razredu. A recite mi, šta mislite, zašto je bitno da deca upišu 7. razred u matematičkoj? Koje su njihove prednosti? Pa kao što je i profesorka Jocković to objasnila, ja mislim da se svi osjećaju više svoj na svome, da su okruženi vršnjacima koji imaju slične interesovanja, da su zbog toga opušteniji i jednostavno srećniji, tako da je to za početak dovoljno. Hvala vam puno. A što mislite, kako ste čuli za matematičku gimnaziju i kako mislite da je bilo značajno vašem detetu što je upisala baš u 7. razredu? Matematička gimnazija je reklamirala svoje 7. i 8. odeljenje na takmičenjima, đačkim takmičenjima te godine. I tako smo i čuli, zapravo su deca čula i nekako smo se mi svi roditelji družili u to vreme, išli na takmičenja sa tom decom. Zato je ta prva generacija valjda ostala kompaktna. I što je rekla Nataša Čaluković, vaša bivša profesorka, kad smo je pitali da li i drugi roditelji prate decu na takmičenja, ona je rekla ne, drugi roditelji su normalni. Ali je to u najboljem smislu mislila, je bilo je jako drago što smo mi tako nekako svi druželjubivi, pratili smo decu, deca su se družila međusobno i bilo je zaista odlično. Sami su odabrali, nismo ih mi nešto kao forsirali da upišu školu. To je. Hvala vam. Ako bi mogao da opišeš MG u jednom reči, koja bi to bila reč i zašto? Porodica, jer ovde sam stekao dosta jako bliskih prijatelja sa kojima sam u kontaktu skoro svakodnevno i osjećamo se tako familijarno, prosto
čestitamo jedni drugima sve moguće praznike, sve lepe događaje, išli smo na venčanja jedni kod drugih. I to su prijatelji sa kojima sam ja posle matematičke gimnazije u kojoj sam proveo 6 godina školovanja zajedno, proveo i narednih 8 na Cambridgeu. I ja ostali, i pre matematičke smo se družili još u školi matematike Integral, tako da to su ljudi koje ja poznam već preko 20 godina i eto, to bih rekao, porodične odnose smo skoro uspostavili međusobno. Znači, stekli ste prijateljstva koje i dan danas traju. Da. A zašto ste odlučili i kako ste odlučili da baš upišete MG u sedmom? Pa moji roditelji su oboje diplomirani matematičari i roditelji moje majke su prosvetni radnici. Ja sam od uvek imao neku volju za znanjem, da učim stvari, kao mali sam čitao enciklopedije, ali matematika me ipak zbog roditelja malo više interesovala i na okružnom takmičenju iz matematike u 6. razredu smo videli neke flajere gde se pominjala mogućnost da se upiše matematička gimnazija. Bilo je jako lepo predstavljeno da je pojačani program matematike, fizike, informatike. I to su bile stvari koje su mene interesovale u tom periodu i odlučio sam da je to nešto što bih želeo da probam. A kada bi mogao sada da se vratiš u 7. razred i promeniš jednu stvar, da li bi nešto promenio i šta bi promenio? Nisam o tome razmišljao, pošteno rečeno, tako da rekao bih ne za sada. A šta vas je tačno motivisalo kao da upišete MG, a šta nakon što ste upisali da nastavite dalje? Pa rekao sam, motivisalo me to moja ljubav prema matematici, zato što mi matematika je bila interesantna, a posle opet celo društvo, svi smo bili jako motivisani, svi smo želeli da naučimo više i prosto imam neke osjećaje da smo gurali jedan drugog napred, da saznajemo sve više i više i da otkrivamo više i o matematici i o fizici. I opet i profesori koji su jako bili prema nama i pažljivi, jer prvi put su se i oni susretali sa tako mladim učenicima. Istako bih profesore matematike Veru i sadašnju direktorku Miru, profesorku Natašu koja nam je predavala fiziku, naše razredne i sve druge profesore. Sad zaboravit ću nekoga, ali pobrojao sam ove koji su mi možda u najboljem sećanju, ostali najdubljem. Hvala ti. A koji bi bio tvoj savjet budućim učenicima koji žele da upišu 7. razred ovde? Pa ova škola pruža dosta toga i treba da preuzmete stvarno najviše od toga što ona pruža, da iskoristite svoje vreme u ovoj školi na najbolji mogući način, da sve što vam predaju i bivši učenici i druge neke predmete, da sve to potrudite se da prihvatite što bolje i da pomognete i tim profesorima da i oni podignu na neki viši nivo i sebe i vas. Hvala ti puno.